Εξομολογήστε το Κύριο ότι αγαθός, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε τον Θεόν, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Dobro večer svima. U ime Muzeja grada Beograda želim vam dobrodošlicu, a sad će kustos Anastasios Duras da vam se obrati. Καλησπέρα και από μένα. Dobro večer s moje strane. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρισκόμαστε σήμερα στην όμορφη πόλη του Βελιγραδίου για την διοργάνωση της έκθεσης αυτής. Veoma se radujemo što smo večeras u ovom lepom gradu Beogradu zbog otvaranja ove izložbe. Θα ήθελα να μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Δημάρχου Θεσσαλονίκης και Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου της Αγιορτικής Εστίας, καθώς και όλων των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Hteo bih da prenesem pozdrave gradonačelnika Soluna, koji je ujedno i predsjednik upravnog odbora, kao i od svih članova upravnog odbora Svetogorskog doma. Η έκθεση αυτή που θα δείτε σήμερα, που εγκαινιάζουμε σήμερα, είναι μία από τις δράσεις που πραγματοποιήθηκαν πέρσι στη Θεσσαλονίκη και στο Βελιγράδι. Izložba koju ćete večeras vidjeti je jedna od aktivnosti koju je Svetogorski dom organizovao. Είναι μια έκθεση που είναι αφιερωμένη φυσικά στον Άγιο Σάββα, όπως και όλο το πρόγραμμα ήταν αφιερωμένο στην επέτειο του Αγίου Σάββα. Kao i ceo program, tako i ova izložba posvećena godišnjici Svetoga Save. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί καταφέραμε μέσα από την έκθεση αυτή και από το πρόγραμμα να αναδείξουμε έναν Άγιο που στην Ελλάδα δεν είναι τόσο πολύ γνωστός, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικός. I vrlo se radujemo zato što smo uspeli da kroz ovaj ceo program prikažemo jednog svetitelja koji u Grčkoj nije toliko poznat, ali je, bez obzira što je vrlo značajan. Είναι ένας Άγιος που με αφορμή τις εορτές των 800 ετών από το έτος της ενθρόνησής του ένωσε τρεις πολύ σημαντικές τοποθεσίες, το Άγιον Όρος, τη Θεσσαλονίκη και τη Σερβία, που για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και ήταν ένας από τους σκοπούς του προγράμματός μας. To je svetitelj koji je uspeo da ujedini kroz svoju delatnost tri mesta, znači Srbiju, Solun i Svetu Goru, i to da prikažemo taj njegov značaj sa te strane, jedan od glavnih naših ciljeva bio. Η έκθεση αυτή θα συνεχίσει το ταξίδι της και θα πάει και στην Μπάνια Λούκα καθώς και στο Μαυροβούνιο και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Ova izložba će nastaviti svoj put, posle ovoga ide u Banja Luku i Crnu Goru. Και είμαστε γενικά χαρούμενοι γιατί η Αγιορτική Εστία είναι η έκτη έκθεση που κάνει στο Βελιγράδι και πάντα χαιρόμαστε να επισκεπτόμαστε αυτή την όμορφη πόλη. Ovo je šesta izložba koju Svetogorski dom priređuje u Beogradu i svaki put se radujemo kada dođemo zbog otvaranja izložbe u Beogradu. Σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να χαρείτε όλοι τα έργα της έκθεσης. Sve vas pozdravljam i nadam se da ćete svi uživati u delima koji su prikazani na izložbi. Αλληλούια.
Preosvećeni vladiko, predstavniče njegove svetosti, patrijarha srpskog, draga braćo, sestre, draga deco, gospodo hrišćanska, imam veliku čast i duhovnu radost da vam prenesem molitvene pozdrave Bratstva Svete carske srpske lavre manastira Hilandara. Pre nekoliko godina u našem manastiru se rodila ideja da se i mi uključimo u praznovanje 8 vekova hirotonije Svetog Save za prvog arhijepiskopa srpskog i ujedno jubileja osnivanja samostalne srpske crkve. Sama činjenica da je Sveti Sava u trenutku kada je postao prvi arhijepiskop srpski, još uvek bio u tom trenutku hilandarski monah, dala nam je znak da je ta naša ideja opravdana. I mi smo u okviru Svete Gore organizovali takođe proslavu u Protatskom hramu u Kareji. Bilo je služenje Svete liturgije. U toj liturgiji su učestvovali igumani Svete Gore i zaista je to bio jedan veliki duhovni i istorijski događaj. A takođe želeli smo da imamo i druge aktivnosti kao naučne konferencije, izložbe i slično. I tada smo predložili da se u ovo praznovanje i u organizaciju uključi i Svetogorski dom. To je jedna ustanova, čuli ste njenog direktora koji je ovde govorio pre mene, koja se inače bavi prezentovanjem duhovnog, kulturnog, umetničkog nasleđa Svete Gore i u Grčkoj, ali i u mnogim drugim zemljama, kao i ovde u Srbiji. Oni su naravno prihvatili i evo već drugi događaj koji se dešava ovde u Beogradu, a koji je u stvari nastavak onoga što se već desilo u Solunu, a to je ova izložba. Naravno, naš manastir koji ovde u Beogradu ima svoju zadužbinu, koja je predstavništvo manastira i u Beogradu, i uopšte u Srbiji i u srpskim zemljama, predložio je da u svim ovim aktivnostima učestvuje i ona, tako da su u stvari sva dešavanja kako u Solunu, tako i u Beogradu bila zajedničko delo i zadužbine Svetog manastira Hilandara i ove ustanove Svetogorski dom. Dakle, mi kao monasi smo imali tu lepu ideju, ali ove dve ustanove su na najbolji način te naše ideje sproveli u delo, tako da koristim priliku da ih pozdravim i da im se zahvalim na svemu i nadam se da ćemo i ostale aktivnosti koje su planirane da će takođe oni tako dobro da ih organizuju. Pomenuo sam ovu svetu liturgiju u Kareji i mogu da kažem jedan tako događaj koji se tada desio u toku bogosluženja, a ovde treba napomenuti da je na toj službi da su za desnom pevnicom pojali grčki monasi, a za levom naši hilandarski na slovenskom jeziku, naravno Grci na grčkom, a to je nešto što nije bilo zapamćeno u ovom hramu već stotinama godina sigurno. Toga se ne sjećamo da je bila takva neka prilika, tako da eto Sveti Sava i tu pokazao kako je u stvari povod to što smo njega praznovali još jednom pokazao koliko je značaj i srpskog i uopšte slovenskog monaštva na Svetoj Gori. Za vreme jutrenja jedan grčki monah koji živi u tu Kareji, u Keliji i koji je inače zadužen za održavanje poretka u hramu, dakle monah crkvenjak, onako u prolazu samo meni kaže: znaš, oče igumane, ovo što je Sveti Sava učinio, što je osnovao samostalnu crkvu, autokefalnu, on to nije učinio da bi razdvajao, već da bi spajao nas pravoslavne. I tako on prođe i ide dalje, radi svoj posao, a mene ostavi ovako malo da razmišljam, pa mi već na Svetoj Gori koji živimo duže vreme, ne iznenadimo se više kao što nam se to dešalo u početku, kad nam tako neki naizgled prost monah kaže tako jednu veoma duboku misao, filozofsku prosto možemo da kažemo,
i tada shvatimo koliko tu ima skrivenih mudraca, duhovnih mudraca na Svetoj Gori. Tako i ovo što je ovaj monah rekao, to je u stvari meni bilo nešto što mi je u stvari otkrilo šta je i jedna od najvažnijih, ako ne najvažnija poruka ovog zajedničkog praznovanja Svetog Save zajedno sa braćom Grcima, a to je da je u stvari Sveti Sava sve što je činio da bi spajao, a ne da bi razdvajao. Mnogo je važno da se toga setimo, baš zbog toga što smo svedoci da u ove dane pravoslavna crkva prolazi kroz velika iskušenja, što smo svedoci određenih podela među patrijaršijama, među pravoslavnim narodima i eto da se ugledamo na Svetog Savu i da nam on posluži kao primer, a i da se uzdamo u njegove molitve, da on pomogne kao što je on u svoje vreme u stvari spajao pravoslavne narode, da tako pomogne da i mi nastavimo njegovo delo i da budemo svi jedno, jer smo zaista svi u crkvi Hristovoj jedno telo Hristovo, a glava tog tela je sam Isus Hristos. Eto, to je poruka ovog praznovanja. Još jednom da se zahvalimo Svetogorskom domu iz Soluna i zadužbini Svetog Hilandara, a osobito upravi ovog muzeja koji su tako ljubazno prihvatili naš predlog i organizovali ovu izložbu, tako da se nadam da ćete i vi osjetiti deo duhovnosti koju mi o Svetom Savi svakog dana osjećamo na Svetoj Gori. Hvala. Sada bih zamolio preosvećenog vladiku Stefana, episkopa Remezijanskog i vikarnog episkopa njegove svetosti patrijarha Irineja, da nam da blagoslov i da zvanično otvori ovu izložbu. Prisustvo visokih zvanica i nas običnih u ovolikom broju govori da je napokon srpski narod se vraća veri, kulturi, umjetnosti,
svemu onome što je večno. Naš narod i mi se posebno radujemo, i Beograd se raduje i otadžbina se raduje kada su sa nama dragulji, oni koji su vezali svoj život za nebo, monasi, i kada je sa nama iguman, naš dragi otac Metodije. Mi se radujemo i zato vrlo rado dolazimo u ovolikom broju da pozdravimo sve ono što oni rade. Oni rade sve te stvari, oni se tamo bore na braniku otadžbine i zato smo ponosni, zato prenosim blagoslove našeg svetejšeg patrijarha gospodina Irineja na nas, na ovo veče, da veče bude blagosloveno i da nas ove ikone zagrle i da nam daju snagu i nadahnuće. Naš mali trud da dođemo ovde nama daje veliki blagoslov i zato treba da budemo, dolazimo ovde, posjećujemo ovu izložbu, da podržimo ovu sveto delo koje su nam učinili prijatelji Hilandara zajedno sa našim dobrim igumanom. Neka je veče blagosloveno i na mnoga je ljeta.